Naravno, krećemo sa pogađanjem prve kombinacije u igri dup. Dva, tri, pa četiri pogotka. Ako idemo logikom stvari, sve bi trebalo da bude pet. Ali, nažalost, nije. Još tri mogućnosti za noticu. Očigledno nije ni želeo dalje da pogađa. Da pitamo Predraga da li on ima rešenje ove kombinacije. Tref, herc, zvezda, karopik. Dragi prijatelji, da pogledamo sada da li su to poeni za Predraga. Sjajno, Predraže, 10 poena za vas. Nova kombinacija za Predraga. Poslednja mogućnost za Predraga. Vreme je, nažalost, isteklo, Predraže. Novice, da pitamo vas, da li imate rešenje? Skočko, karo, jedan pik dug. Da li su to poeni za Novicu? Pa znaćemo kroz nekoliko sekundi. Ne, nažalost nisu, zato jer prava kombinacija izgleda ovako. Jedinica, karo, duga, pik, dug. Da pogledamo tabelu za prvu bersu. Da li su ovo hemijski elementi? Licitaciju krećemo od Novice. Novice. 12. 15. Moje. 6. Moje. 17. Moje. 18. Moje. 19. Moje. 20. Moje. 21. Moje. Prodali smo Novici. Novice, krenemo od vas. Fosfor. Da. Galenit. Ne. Ne. Pitanju je uda. Arsen. Da. Da. Elvin. Ne. Ne. Jedinica temperature. Berlin. Da. Da. Tantal. Ne. Da. Teneciju. Ne. Odgovor je da. Amarium. Ne. Da. Antimon. Da. Da. Galvanium. Da. Ne, ne postoji uopšte. Kobalt.
Da. Da. Bizmut. Da. Da. Magnezijum. Da. Da. Europium. Ne. Da. Cink. Da. Da. Pirit. Ne. Ne. Pitanju je ruda. Srebro. Da. Da. Patagonium. Ne. Ne, ne, ne postoji. Anžnijum. Da. Da. Sumpor. Da. Da. Vodonik. Da. Da. Ksenon. Da. Da. Neodim. Ne. Da. I zlato. Da. Da. 18 poena je uspeo da osvoji Novica, međutim licitiraju 21 i sada ti poeni odlaze kod Predraga. Dakle, 42 poena za Predrag. Da pogledamo i drugu berzu. U naslovu ovih književnih dela nedostaje jedna reč. Ovoga puta licitaciju krećemo od Predraga. 12. Prije. Moj. 14. Moje. Pet. Takođe moje. Šest. Moje. Sedamnest. Moje. Osamnest. Moje. Pet. Prodat. Prodat o Novici i Novice krećemo. Selska. Učiteljica. Učiteljica. Oproštajni. Tango. Valcer je u pitanju. Paklena. Mašina. Ne. Pomoranđe. Čarobni. Breg. Breg. Malteški. Sok. Soko. Mletački. Trgovac. Trgovac. Prokleta. Avlija. Avlija. Ožalošćina. Porodica. Porodica. Petrin. Venac. Venac. Hadrijanovi. Stubovi. Ne. Memoari. Hazarski. Rečnik. Rečnik. Lelejska. Gora. Gora, naravno, sumnjivo. Lice. Lice. Mrtve. Duš. Duše. Životinska. Farma. Tako je. Ukročina. Goropad. Goropad. Uzorana. Ledina. Ledina. Rakova. Gora. Obratnica. Stepski. Vuk. Vuk. Pasje. Vreme. Ne. Godine. Ja. Bogojavljenska. Noć. Noć. Lutkina. Haljina. Ne. Kuća. Kapetanova. Či. Či, crveno i? Crno. I crno. Samo za jedan poen, odnosno jedan pogodak. Nažalost, šta da radimo? 38 poena za Predrag. Evo nas i kod poslednje igre. Naravno, to su asocijacije. Prvu će otvoriti Novice. B3. Film. B. Zvuk. Ne. B1. More. Kolona B, talas. Ne. B4. Fudbal. A1. Plavo. Kolona A, nebo. Ne. A3. A3, glina. Voda. Novice. Golub. Kolona A, golub, tako je, Novice. Golub. Hoćemo li da pogađamo dalje? Konačno. Prste. Ne. Predraže. V1. Crkva. Da pokušam konačno. Izvolite. Mir. Ne. V3. Crven. Pod V je krst. U koloniji V je krst, tako je, Novice. Crkva, vera, crveni, časni i dobili smo krst. Golub i krst. Dalje.
B2. B2 je noć. More, noć, film i futbal. Predraže. Zona B, nem. Ne. Novice? G2. G2, čišćenje. Da. Predraže. G1. G1, industrija. Dalje. G3. Element. G-hemija. Kolona G-hemija, pa tako je novice. Evo nas sada kod rešenih tri kolone. Golub, krst, hemija. Ostalo je još jedno polje nerešeno i naravno konačno rešenje. Novice, imate vi prednost. Hoćemo li da probamo novice? Nećemo. Ne. Dalje. Predraže. Probajte vi. Takođe. Otvorimo najpre kolonu B. U koloni B se krije zvezda, a golub, zvezda, krst i hemija daju naše konačno rešenje, a to je simbol. Drugu asocijaciju otvara predrag. B1. Ćorav. Kolona B, konj. Ne. B3. B3. Zalutao. Gde je slep? Ne. A2. A2. Stolica. Kolona A. Kolona A? Profesor. Ne. A3. A3 staklo. Pod B metar. Kolona B metak, tako je novice. Ćorav, zrno, zalutao, tane i dobili smo metak u koloni B. Novice. Kolona A noge. Kolona A noge, tako je novice. Zmija, stolica, staklo, pantalon. Noge i metak. Brzina. Ne. Predraže. V1. Puška. Kolona V, nišan. Ne. V3. Polje V3, marš. Vojsk. Rekli ste? Vojsk. Ne. Predraže. V4. V4, rok. Kolona V, vojnik. Vojnik, tako je, predraže. Kolona V, vojnik. Noge, metak i vojnik. Hoćemo li sada da pogađamo konačno? Predraž. Dalje. Dalje. Novice. G2. G2. Radnik. Dalje. G4. G4. Kovač. Kolona G. Čekić. Ne. G3. G3, novac. Kovač, novac, radnik. Novice pogađamo li? Metal. Kolona G, metal. Tako je, to je tačan odgovor. Još samo konačno rešenje, novice. Olovo. Konačno rešenje, olovo. Tako je, novice, sjajno. Dragi prijatelji, videli ste da je ovoj 28. emisiji tog ciklusa pobedio Predrag Krstić. Predraže, sve čene interesuje. Ste vi pripremali nešto posebno za ovu emisiju, pobjede došla ovako samo od sebe. Ja nemam vreme da posebno nešto vežbam. Gledajte našu emisiju odavno i smatrate da je to najbolje nešto. Novice, hvala vam što ste bili sa nama, vidjet ćemo da li vaše tri pobjede biti dovoljne da zadružimo u finalu ovog ciklusa muzika.